Simona, nema plakanja, idemo dalje, tako. Dakle, gošće su bile bolje, moramo da priznamo da su bile bolje. Ono što ste vi mogli da uradite, to je maksimum, sve čestitke. Mi smo dali maksimum, iskreno, nije nam bio dan. Ja se izvinjam. To je sad kombinacija suza i osmeha. Tata je tu da ohrabre, ili ajmo sada. Dakle, Kučevo ipak bolji tim, vi ste uradile koliko ste mogle, sve čestitke za ovu borbenost. Hvala, mi smo dali svoj maksimum trenutno, nismo mogli ništa više da uradimo, stvarno igraju dobru odbranu, ne znam što da kažem. Ovo je za ovaj mladi tim dovoljno, samo napred. Pa iskustvo jedno da. Više samo. Pitanje koliko ove starije mogu da vam pomognu, ponekada da, ponekada ne, ali dobro. Saška, dođi i ti. Hvala, glavu gore. Saška, sve čestitke, nema plakanja, idemo dalje. Dakle, jedna teška utakmica u kojoj ste videli kako igraju oni koji su jači od vas i dobro je. Ovde nisu samo izgubljeni bodovi, ovde je dobijeno dosta toga. Jel misliš tako? Pa, iskreno, mogli smo da pobedimo da nismo toliko grešili. Prvo mnogo zicera smo mašili, ja polazim od samu sebe, trebalo sam iskoristiti sedmerac i šuteve od 9 metara, ali one su fizički spremnije od nas. One su i fizički spremnije i ipak bolje. Pa jesu bolje, ali tu je sledeća sezona pa pružamo bolje. Vas to ne treba da opterećuje, oni imaju jači budžet, klub koji je bolje organizovan, kod vas je i smena generacije, ove starije pitanje koliko mogu da vas prate, kad vi budete stasali malo sigurnije u tim akcijama, bit će bolje. Sigurno će biti bolje. Saška, glavu gore, idemo dalje, ali tako? Naravno. Da.